Sledeće godine i na Niškom filozofskom fakultetu bi trebalo da bude moguće da se upišu studije nemačkog jezika. Pričali smo već i u ovoj i u drugim emisijama da profesori nemačkog jezika jesu negde u potražnji na tržištu rada, kao i socijalni radnici, što smo pak spominjali malo pre na početku ove emisije, kada smo i najavljivali dekanicu filozofskog fakulteta Nataliju Jovanović. Ona je u ovom trenutku sa nama u studiju. Dobrodošli u Niški studio Kopernikus televizije. Dobar dan vama i vašim gledalcima, odnosno našim gledalcima. Sada, za sam početak, ima dosta interesovanja. Znamo da jeste deficit nastavnika i profesora nemačkog jezika, ali i socijalnih radnika. Koliko je teško bilo izboriti se da dobijete akreditaciju i da uvedete? Pa bilo je teško i ovo, na ovome je radila velika grupa profesora sa našeg fakulteta i to je preko programa projekta Evropske unije. Uradili smo program, evo već upisali prvu generaciju osnovnih studija, oni su krenuli sa svim ostalim brucošima. Za socijalni rad, tako. Za socijalnu politiku i socijalni rad. Mm-hmm. Kad je reč o master studijama socijalnog rada, bio je prijemni ispit i zajedno sa svim ostalim masterovcima, da tako kažem. Sada je preliminarna lista već javna. I kandidati imaju prilike da imaju uvid u svoje rezultate, da eventualno uočimo neke propuste, greške, i ovih dana će biti konačna lista i bit će upisani svi i krenuti na vreme. Vi ste dugo na Filozofskom fakultetu, ali na mestu dekana ste relativno kratko, da kažem, sveži ste od nedavno. Šta je po nekoj vašoj oceni bio problem da se do sada uvede sve ovo? Pa, trebalo je volje, trebalo je dosta rada i trebalo je da se ispoštuju koraci koji su neophodni kada je reč o akreditaciji. Kada je reč o nemačkom jeziku, tu ste zaista u pravu, mi smo na dobrom putu da se i to realizuje. Upravo juče je već realizovan konkurs gde ćemo primiti dva nastavnika, odnosno dve nastavnice i jednu lektorku u zvanje saradnika, naravno lektora, za nemački jezik. Već imamo jednu nastavnicu nemačkog jezika na fakultetu, tako da ćemo uspeti da zadovoljimo ono što su neophodni standardi i po kriterijumima koji su neophodni za akreditaciju programa. Inače, Nacionalna komisija za akreditaciju je postavila nove rokove za predaju materijala, ovoga puta je to april mesec i novembar. Naravno da nije moguće da stignemo do novembra jer mora da se realizuje konkurs. Kod nas je konkurs različit u odnosu na sve druge konkurse, odnosno na univerzitetu. Potrebno je vreme gde se piše referat, uvid mesec dana, uvid javnosti, pa zatim su potrebna neka veća gde se to prolazi. Naša procena je da će do 1. aprila to sigurno sve biti završeno. U vezi sa tim, ja sutra imam prijem u nemačkoj ambasadi na poziv nemačkog ambasadora koji se jako obradovao ovim našim koracima koji su vrlo konkretni i koji zapravo znače, njima je jasno šta oni znače, oni znače da ćemo sigurno imati studente nemačkog jezika za buduću školsku godinu. Koliko je mesta planirano za prvi upis, odnosno za prvi taj upisni rok? Da, pa znate kako, postoje, kažem, neki standardi koje moramo ispoštovati i neka projekcija, eventualno koliko je grupa može da bude to kvalitetno, otprilike će, zapravo kada je reč o nemačkom jeziku, to će biti 30 studenata, tako je isto i na socijalnom radu. Iako možda možemo da se akreditujemo za veći broj studenata, negde je procena da idemo prvo sa grupom od 30, da vidimo kako će reagovati tržište, ali u vezi sa tim mogu da kažem, pošto smo mi onako baš u jeku kampanje za nove studente, iako je početak tek školske godine i naše i njihove, mogu da kažem da je dolazimo na sjajan odaziv i da je veliko interesovanje, posebno kada je reč o socijalnom radu i kada je reč o nemačkom jeziku, pokazuju budući studenti razumevanje da su ovo deficitarna zanimanja, da su programi akreditovani, da će im pružiti zaista realne šanse za zaposlenje. E da, vi upravo, i to trebalo bude naredno pitanje, vi ovih dana obilazite školu, imate vrlo aktivnu kampanju. Recimo, i u najavi sam to bio kazao, pre nego što ste vi stigli, da recimo postoje li su ljudi u Nišu koji dalje ne znaju da postoje studije francuskog jezika na Filozofskom fakultetu, što bi trebalo negde da je minus za prethodni menadžment fakulteta? Pa,
Dobro, ne bih rekla da je to samo minus prethodnog menadžmenta. Ja sam bila inače 6 godina prodekan za nastavu. U vreme kada je rađena prva akreditacija, ja znam da imamo neke obaveze, između ostalog jeste i obaveza reklamiranja programa, jer studenti, budući studenti, odnosno učenici, mogu da saznaju o tome šta im mi nudimo, te kako otvore naš sajt, pa ako na određenom... Ali najbolje je doći do njih tako i ispričati. Tako je, ali ovo je, da kažem, živa reč je najvažnija i mi smo zato odmah krenuli. Naši svi nastavnici, mogu da ih pohvalim, su zaista shvatili vrlo ozbiljno ovu kampanju. Ona se odvija na najbolji mogući način. Vidimo da je ogromno interesovanje. Ovo je prvi korak. Mi ćemo imati i dan otvorenih vrata gdje će budući studenti, odnosno učenici sada, maturanti, moći da dođu do fakulteta, da vide da mi nismo tako strašni, da zgrada fakulteta, neki od vas to dobro znaju, jel? Je jako prijatna, da je pružamo sve moguće najbolje uslove za studiranje. I sada, jako važno je i sljedeće pitanje. Imate nove programe, planirate razvoj fakulteta, ali i dalje, rekao bih, da postoji prostor kao jedan od poteškoća. Da li su i dalje hemijske laboratorije tamo? Šta po tom pitanju može da se uradi? Jeste, i dalje je samo jedan odsek, da kažem, departman Prirodno-matematičkog fakulteta. Poznato je svima da je Filozofski fakultet iznedrio nekoliko fakulteta u našem gradu, između ostalog i fakultet PMF, Prirodno-matematički fakultet, ali je i taj jedan odsek ostao zbog kompleksnosti da i organizacije njihovog rada. On nam pruža, mi moramo, jer mi smo državni fakultet i oni i mi, i moramo da sarađujemo, i mislim da već smo imali sastanke o tome. Njima je jasno da mora da izađu, jer po tom deobnom bilansu to sve pripada Filozofskom fakultetu, ali nažalost dobar deo prostorije i dalje drži fakultet prirodno-matematički, ali prošlo dovoljno vremena, zaista su se stekli brojni uslovi. Ja znam da su oni velikim problemima, jer opremiti jednu laboratoriju za hemiju zahtjeva jako puno sredstava, ali mi smo fakultet koji raste. Mi smo jedini fakultet u regionu koji ima mnogo veći broj prijavljenih kandidata nego što je raspoloživo mesto za buduće studente. Traženiji smo čak i od mnogih departmana i grupa i u Beogradu i u Novom Sadu, to mogu vrlo odgovorno da kažem. Veoma atraktivne programe pružamo, imamo planove za nove programe. Ono što nam je kost u grlu, to je svakako prostor. Ovaj novi menadžment je pokušao da, u stvari sve ovo vreme od kada smo došli, pokušavamo da gasimo neke goruće probleme. Jedan od njih jeste prostor. U vezi sa tim smo ispraznili nešto što je bio klub studenata, jer ni po jednoj tački akreditacije nismo u obavezi da imamo klub studenata, i tu će biti na tri učionice i prostor pored stepeništa jeste i prostor bivše fotokopirnice smo također pretvorili u učionički prostor. To je nešto što prosto je neophodno u ovom trenutku. Najidealnije bi bilo kad bismo mogli da nađemo dobru lokaciju za iseljenje naše biblioteke, a da to bude dostupno studentima Filozofskog fakulteta. Negde smo imali kao ideju da to bude učiteljski dom. Da, on je u neposrednoj blizini, ničemu ne služi u ovom trenutku. Kažu da je u lošem stanju. Ja sam imala razgovor i sa jednim od većnika grada koji je obećao da će danas da dođe. Nije došao na Filozofski fakultet. Ja ga pozivam i ovog puta vrlo javno da dođe kao i gradonačelnika, da nam kažu šta u vezi sa tim možemo da radimo. Ja negde pozivam grad, jer pazite, univerzitet jeste veliko preduzeće za naš grad. Mi podižemo rejting gradu i mislim da je negde u obavezi grad da... I na kraju krajeva upošljavate mnogo Nišlija. Tako je, a i ne samo to. Mnogo je naših studenata koji dolaze sa strane, troše ovde novac i tako dalje, i mislim da Filozofski fakultet jeste stožar duhovnosti ovog regiona, i grad bi, ne bi smeo da ostane da skrštenih ruku kada su pitanje naše potrebe. Jedan, jedini univerzitetski centar jeste, u ovom delu Srbije. A kako tumačite tu činjenicu da recimo Većnik ne dođe na razgovor?
Pa ja zaista to ne mogu da protumačim nikako drugačije nego da je neodgovorno. A radi se o sljedećem. Mi smo na Facebook stranici otkrili da je gospodin Većnik zajedno sa, mislim, nekim iz Kancelarije za mlade dobio nagradu iz Ministarstva prosvete za to da ne znam nešto prave u dvorištu našeg fakulteta. Da sveži u terenu kod vas, tako nešto? Ja sam vidio to. Što smo mi poprilično bili zatečeni, niko od nas, nikoga nije pitao, ništa konsultovao. To je otprilike kao kad bih ja rešila da u vašem dvorištu pravim nešto za sebe, a da pritom vas ništa ne pitam. To nije domaćinski red. Nije problem uopšte. Nije domaćinski red, ja to ne mogu da shvatim o čemu se radi. A da li moguće da zaista neko dobije? To nije moguće, naravno da nije moguće i ne znam o čemu se tu radi. Mi smo pozvali vrlo otvoreno i Većnika i naravno i gradonačelnika da dođe da vidimo o čemu se tu radi. I jer mislim da je reč o nekom velikom nesporazumu. U svakom slučaju, mi smo državna institucija, vlasništvo države je i dvorište, ali za bilo šta da se radi, potrebno je da se konsultuje menadžment fakulteta. Sada, jesu atraktivni ti novi programi, naročito socijalna politika. Nemački će biti aktualan naredne godine zajedno sa socijalnom politikom ponovo, ali šta je sa starim, da tako kažem, programima na filozofskom fakultetu? Stari naši programi, uslovno da kažemo stari, neki od njih su poprilično novi, kao što je francuski jezik, i mogu da kažem da je jako atraktivan, baš zbog toga što pruža široke mogućnosti razmene, saradnje sa nekoliko univerziteta u Francuskoj, zatim naši studenti francuskog jezika imaju prilike da budu u Nazurnoj obali i to da ih ništa ne košta, da dobijaju i neki džeparac i da usavršavaju jezik. Imamo saradnju i na mnogim drugim studijskim programima i departmanima. Tradicionalno smo najtraženije grupe, kao što znate, je psihologija. Tu je i engleski jezik, ali tu su i ostale, gotovo na svim grupama, osim na filozofiji i eventualno na nekim gdje se slučajno pojavi da nedostaje jedan ili dva studenta. Na svim ostalim departmanima i studijskim programima imamo najmanje duplo veće interesovanje od traženog. I sada ono što jeste pitanje u celoj toj priči, spomenuli ste filozofiju, negde i nije vreme za filozofiju, ali koliko se ja sećam, kada je otvorena, je bila prilično popularna. Ne, uvek je to otprilike bilo interesovanje, prvo zato što su potrebne, da kažem, dobro, velika ljubav, jel tako, prema filozofiji. A drugo, i nepoznavanje. Ne znači to da ćete biti filozof kada završite, ili diplomirani filozof, iako to zvanje pruža izuzetno široko obrazovanje i imate na brojne stručnjake koji su završili filozofiju, a koji radi, urednici su mnogih časopisa. Na kraju, setimo se, i sam Platon je preporučivao da državu vode filozof, i to nije bez razloga. Mislim da jedna kritička misao je neophodna svakom društvu. Mi se zovemo filozofski fakultet. Sigurno je da na ovom departmanu rade kvalitetni nastavnici, ali je neophodno da učenici koji su prosto zbunjeni pred svim onim što se dešava, mi smo onako atipični, da tako kažem, iako smo u Evropi, zato što prolazimo različite periode krize, jel? I prosto deca pokušavaju da se snađu u svemu tome, da gledaju, da nađu nešto što je operativno, što je lako prepoznatljivo na polju rada. Čini Međutim, se da deca, ja se izvinjavam, sada više gledaju to da mogu da upotrebe kasnije tu diplomu za zapošljavanje, da studiraju samo što... Jeste, ali niko ne shvata koliko se brzo menjaju zanimanja, koliko se brzo menja način na koji se radi. Vi ne možete više da vidite kasiricu koja će raditi na stari način. Sve one moraju da posjeduju te neke veštine rada sa ovom novom operativnom tehnologijom. Tako je i u nekim zanatima. Verujte mi da ova neka široka zanimanja daju mogućnost da se ljudi brzo promene svoje profesionalne uloge i da se sjajno snalaze u njima. Rekli ste da je bilo bar duplo više prijavljenih u odnosu na to koliko mesta ima. Da li ste razmišljali o tome da proširite malo te liste? To nije tako jednostavno, jer radi se o tome da se mi akreditujemo za određeni broj studentskih mesta, da tako kažem, i svako proširivanje bi značilo da tražimo novu akreditaciju za nove mesta, jer to znači određeno opterećenje nastavnika, asistenata koje ne sme da pređe i tako dalje. To je, dakle, jedan vezan posao i nije tako jednostavno, gotovo da je nemoguće.
a verovatno se prate i potrebe tržišta rada. Pretpostavljam da svaka ozbiljna ustanova negde... A mora da analizira šta se dešava jel, na tržištu rada, međutim tu imamo i neke, da tako kažemo, na prvi pogled nesne situacije. Jasno je da recimo psiholog se ne zapošljava tako brzo, međutim interesovanje za studije psihologije ni jednog trenutka nisu pale ispod onog 2,5 studenta ili 3 čak da. Za jedno mesto. Što nama negde govori o tome da se psiholozi snalaze u različitim zanimanjima. Imaju i privatne psihologe koji rade. Mogu da rade i u privatnoj praksi, mogu da rade u različitim zanimanjima, mogu da rade u ljudskim resursima, u različitim preduzećima. I u vezi sa tim, mi smo na ideji da formiramo, da se kreiraju novi master programi, recimo konkretno za psihologiju, u polju poslovne psihologije, to su ti ljudski resursi koji će svakako biti neophodno zanimanje, posebno za ove nove kompanije, a i za neke druge. E sad, ono što je bilo aktualno prethodnih dana, svakako o tome smo razgovarali kada smo se videli prethodnog puta, vezano za ove stare studente kojima je konačno omogućeno da nastave studiranje, ili ih ima dosta na filozofu? Pa, starih, po starom, da, nema previše, ali ih ima. Moj savjet da ništa neće dobiti sa tim odlaganjem, stalno kad nešto odlažete, vi to prosto dignete ruke na kraju od toga. Mnogo je bolje za te studente da pređu na novi program, da se izvrši ekvivalencija i da oni dobiju supplement diplomu. Jer verujte mi, poslodavci su prosto zbunjeni. Ne mogu da veruju da imamo studente, odnosno one koji izlaze sa starim diplomama. Ne mogu da ih prepoznaju u novoj nomenklaturi i strukturi rada. Jer vi sada, na primjer, imate zakon koji iz 2009. godine za rad u školi, koji predviđa da morate imati master i određene kredite PPM predmeta. U ovom trenutku to je 36 kredita, dobili smo informaciju, vrlo brzo će to biti 60 kredita, to znači čitav jedan master koji je neophodno da završite da biste radili u školi. A vi sada još uvijek imate one koji su sa starom diplomom ili će izaći sa starom diplomom, koje ne možete odmah da prevedete na master, jer to nije master, to su diplomirani po starom i oni će svakako, poslodavac će od njih tražiti da završe master. I šta onda oni rade, recimo neko ko sada završi u novembru, i bude diplomirani psiholog po tom starom, šta je savjet? Da bi se zaposlio, mora da završi. Da bi se zaposlio, da nađe vezu. Mora da završi, da. Pre nego što to pre radi. Pre nego što da bi se legalno zaposlio, ovako kako poslodavac traži, mora imati master. Jer to master, znači da upiše master studije kod master vas, to je godinu studije. Dana. Svakako i mi smo ovoga puta imali jako puno kandidata kada je reč konkretno i o masteru psihologije. Ljudi su to shvatili, jer, pazite, ako ne možete da se zaposlite u školi, ni na jednom nivou kada je reč i o psiholozima, ali i o svim ostalima, bez mastera, onda je jasno šta vam valja činiti. U svakom slučaju, savjet svima, pa i u ovoj kategoriji studenta, da dođu do fakulteta, da se raspitaju. Tako je, to je najjednostavnije. Naši upravnici, sekretarija i svi nastavnici su na raspolaganju. Tu je i dekanat fakulteta, prodekani, tu sam ja, tu su službe i dobit će sigurno najkvalitetniju informaciju u neposrednom kontaktu. Gospođo Ivanović, hvala puno na izdavanju. Hvala i vama na pozivu, uvek. Poštovani gledalci, selimo se slikom u naš beogradski studio. Sanja Šimpraga je tamo, mi se vidimo nešto kasnije.